ono što smo najavljivali, kao i uvek to i ostvarujemo. Mislim da je Pirot dobio najlepši park u svom gradu, da je to park Kale koji to i zaslužuje. Na ulazu u grad, na nekih preko 2 hektara površine potpuno renoviranog parka, sa puštenom rasvetom, zato smo izabrali da dođemo ovamo uveče da vidimo kako izgleda rasveta, kako izgleda ambijent, da li ljudi to koriste. I mislim da smo uradili pravu stvar, s obzirom na reakciju ljudi i na izgled ovog parka, treba svi da budemo zadovoljni. Uložili smo nekde oko 20 miliona dinara preko javnog preduzeća Komunalac, njima čestitam na lepo izvedenim radovima. Projektantska cena je daleko veća, ali jednostavno smo preko javnog preduzeća, preko sopstvene radne snage, rešili da renovirujemo ovaj park. Ima još dosta posla kada gledamo tvrđavu samu, tu smo radili projektnu dokumentaciju. Ima još dosta posla oko prilaza, parkinga, nekih mostova koji treba da vode ka ovom donjem gradu, ka nekim komercijalnim sadržajima, ali polako, važno je da smo krenuli ovde da radimo, da su reakcije dobre i sigurno će ovo biti novi centar grada. Kao što imamo centar grada tamo oko robne kuće i oko veznog trakta gde su mnogi kafići, gde Pirođanci sa radošću izlaze uveče, ja mislim da će ovo biti jedan novi centar grada za vrlo brzo, za nekih godinu, dve dana će ovde biti komercijalne stvari i mislim da će ovo biti ponos našeg grada.